Evo ovako, set pitanja čisto novinarske znatiželje. 93. ste počeli, dakle, kao bezbednjak vrhunskog. No, ja sam od 81. u službi, ja od 93. do 99. sam bio na Kosovu. Tako je. E sada, kažite mi, ta 92. početak, odnosno početak raspada Jugoslavije, da li je postojao sukob, a i tokom 90-ih, između vojnih službi bezbednosti i policijskih službi bezbednosti? Da li je Milošević forsirao ove civilni sektor na uštrb vojnog sektora? Kakvi su odnosi međusobni bili? To je stalno dežurno pitanje koje se provlači od kraja 90-ih pa do danas. Mm-hmm. Pa znate šta, prilike krajem 90-ih, odnosno u oči izbijanja oružnih sukoba na Kosovu i Metohiji, ukupna situacija jeste da je aktualni predsjednik Slobodan Milošević favorizovao Ministarstvo unutrašnjih poslova i Službu državne bezbednosti na uštrb Ministarstva odbrane i Vojne službe bezbednosti. I javna je tajna da u celom tom periodu, ja bih rekao i do kraja njegove vladavine, 2000. godine, da se on u odlukama svojim više oslanjao na procene, ocene i analize i predloge Ministarstva unutrašnjih poslova, a manje Ministarstva odbrane, više na civilnu službu nego na Vojnu službu bezbednosti. A verujte mi, je sad sa ove znajući tadašnje stanje u službi državne bezbednosti, koja je potpuno bila instrumentalizowana, koja je potpuno od ubistva Ćuruvije, pa sada da ne govorimo kakve su zloupotrebe rađene, znači to je bila faktički privatna služba predsjednika, a bojim se da po nekim karakteristikama i danas pristupujemo takvom jednoj situaciji. Procene, ocene, analize, a ja bih rekao i stručnost, to je opšte poznato, to su znali i ljudi iz službe državne bezbednosti i vojne službe bezbednosti su bili na visokom nivou. Kad to kažem, na šta mislim? Po odlukama nadležnih u Ministarstvu odbrane i Generalštabu, u vojnu službu odnosno rukovodioci vojne službe bezbednosti su mogli da izaberu najbolje oficire u sastav vojno-bezbednosti ili vojno-obaveštajne agencije. I to komandovanje nije moglo da ih spreči. Pazite, od probrane, a kriterijumi za prijem u Vojne akademije su tada bili jako rigorozni, makar kad sam ja upisivao svi sa odličnim uspehom, pa znati, od najbolje izaberete najbolje. Ali je i sistem školovanja i sistem vođenja kadrova bio daleko temeljitiji nego u službi državne bezbednosti. Meni je jako žao što se ocene, procene, analize tih kriznih godina vojne službe bezbednosti nisu uzimale za ozbiljno. I često imam običaj da kažem, obzirom da sam bio na mnogim rukovodećim mestima, a eto u ratu načelnik bezbednosti u korpusu. Jedino kad se budu otvorile vojne arhive, javnost ove zemlje će shvatiti da nas ništa, makar vojnu službu, ni iznenadilo, ni na Kosovu i Metohiji, a Boga mi ni u celoj zemlji, jer smo pre ostalih i imali pre svih valjane podatke, pravili valjane procene, pravili valjane analize i problemske i periodične i pravili, odnosno dostavili valjane predloge državnom i vojnom rukovodstvu. Zašto ti predlozi nisu često usvajani, meni nije poznato.